14 časova i 10 minuta. Bio sam jutro su 9 ovdje. Bila je ista gužva. Sad sam svratio, ću objaviti što sam snimio. Ljudi se žale, ovo ovako ne može da se izdrži. Gospodin Radovan Ilić je prihvatio razgovor za sredu. Vidjet ćemo. Da li su ovo ljudi drugog reda?